Hleb je i hrana i najznačajniji obredni predmet koji obezbeđuje zdravlje, sreću i blagostanje i tako i od davnina. Od vremena naših predaka do danas, deo narodnih običaja u raznim prigodama, u zavisnosti od vrste, pratilac i obeležje velikih praznika, godišnjih i životnih ciklusa, hleb je zadržao određenu simboliku, a sve detalje i zanimljivosti s tim u vezi donosi ova postavka. Meni je jako bitno da kažem da je ova izložba interesantna za, bukvalno, ja uvek kažem od 7 do 77 godina za decu, jer će učiti nešto novo, videće nešto novo, zapravo taj jedan deo kulturne baštine koji je jako bitan, a sa druge strane, oni stariji će, u njima će se možda probuditi ta neka sentimentalnost, jer će kroz fotografije, kroz izreke, ali kroz pesme koje imaju i zauzimaju jako veliki prostor u našoj poeziji, dakle, setiti se možda tog nekog najvažnijeg doba svog detinjstva. Recepti, fotografije, predmeti iz radionica koje su se bavile izradom hleba svedoče u kući Prote Miloja Barjaktarovića o tome šta je hleb značio u domovima naših starih i kako je sačuvao svoje mesto u folkloru i kulturi srpskog naroda. Posetioci su preneli svoje iskustva. U selu, Glediću, hleb se mesio u kući u načvama. Pšenica je bila puna glavnice, morala da se pere i opet je hleb bio crn. A ja sam želela i volela da negde dođem do belog hleba. Sric je donosio, koji je u Kragujevcu bio u gimnaziji, somun. Prvi put sam videla šta je somun, beli hleb. Donosio male veknice, kao što sada nose bombonjere ili ne znam šta. Ovo su predmeti prilično stari. Moj pokojni svekar je bio profesionalni pekar. Njegova majstorska diploma, svedočanstvo, se nalazi u istorijskoj zbirci našeg muzeja. A ovi predmeti su još iz 37. 38. godine. Moj pokojni svekar je prvo otvorio radnju u Rekovcu, a potom se preselio gore kod bolnice. Usled migracija stanovništva iz sela u grad, modernizacije sela i sveukupnog tehnološkog napretka, polovinom 20. veka napušta se obredna praksa. Ipak poslednjih godina sve prisutniji je povratak tradiciji, pa je tako i u priči sa hlebom. Mesi se po starim recepturama, a hleb iz privatnih pekara često dobija epitet narodni. Izreke o hlebu također su deo ove postavke.